Ja imam iskustvo u borilačkim veštinama otprilike kao i moj današnji gost u vožnji automobila. Milice, čao, dobrodošla. Ćao, hvala. Ona je još jedna od naših gošća koja nema baš puno iskustva u vožnji. Tačnije, nema vozačku dozvolu. Znači, ja se treba da te prvo naučim da voziš i onda da ti voziš svoj najbrži krug. Može. Može? Da. Zašto još uvijek nisi položila? Pa, iskreno, odvozala sam časove pre bukvalno godinu dana, ali nikako nije bilo vremena da se usaglasim. Stalno putujemo negde, pa zakažu mi testove, pa nisam tu, pa ponovo odložim tako u krug. Tako da, ja se nadam da će u skorije vreme. A nemaš neku potrebu za automobilom kada si u Beogradu, kada nisi na putovanjima? Pa imam iskreno veliku potrebu, a za sada taksi. Nemaš samo da bih da mi kažeš da voziš bez dozvole. Ne, nikako. Znači, da kažete to, idem taksim, imam odvozi tata ili tako neko, ali ipak ja se nadam da će to u skorije vreme da završi. Kad si poslednji put vozila? Bez dozvole. Bez dozvole sam. Dobro, vidi, ovdje je dobro, ovdje je zatvoreno, zatvorena staza, nema saobraćaja. Tako da to je prednost našeg serijala što možeš da voziš. Bez ikakih problema imaš instruktora onako koji nema baš nešto mnogo iskustva. To mi se sviđa. Da bijet, neću nikako. pa ima par meseci, Boga mi kako nisam. A ja sam baš imao pitanje ono kada voziš pa te nerviraju, saobraćaju, pa ovo, pa onda onda ne, i ti onda otvoriš vrata, ali gledaj dođi, zađi, ali ti, bare, zađi napolje. A naravno to mogu i kad neko drugi vozi, nije problem. To je ekstra. Slažem se. Evo ovako, prilike ja ću ti pokazati kako izgleda staza. Onda možda došli sa sebe. Dobro, može. Da. Ajde, idemo polako do auta. E sada, ja bih volio da imam jednu našu zajedničku sliku. Naravno. Zato što, ko zna kako ćemo možda se završiti. Joj. Ti ovako. Super smo ispali. Sad ću ti ja prebaciti tu sliku da ti imaš, kako se zove. Evo, prebacio sam ti. Ti stigla? Evo ga, stigla je slika. Odlično. Super, evo naša zajednička slika. I šta je ovaj Sony? Šta je tehnologija? Pa. Sam pogodio. Ja se zove gadgete onako malo old fashion, znaš. Pa što? Tako da moraju predimisliti sve da mi kažu da nešto ne pogreši. Ali vidim da ti to lepo barataš, tako da izvoli sedi u auto, uzmi kacigu. Dodat ću ti. Kacigu, pretpostavljam, nikad nisi imala na glavi. A jesi, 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 jesi. Znači, sve znaš. Ne treba ti moja pomoć. Znači, ono što je jako bitno, može, to ti je priprema. Kao i priprema za borbu. Da kad sedneš, da se osjećaš ono ugodno, da ti ruke budu... Ovo je u stvari prava pozicija za vožnju, mora da ti budu lakto i blago savijeni da bi mogla da u krivinama da reaguješ. Okay. Sve ti jasno. To ti otprilike je to. Znači, ću ti sad voziti polako, prvo po stazi, vidiš kako to se izgleda. A ti sve što te interesuje možeš da me pitaš. Dobro. U principu vozit ćeš drugom ili trećom brzinom. Dobro. Nema potrebe, zbog maksimalna brzina je neki stotina kilometara na sat, tako da nije mnogo. Meni je bilo brzo 60 kad sam išla po radu. Nisi bila nikad u ovakvoj situaciji? Nisam. E, to je fino. Znači, za razliku od normalnog puta, ovde koristiš celu širinu staze. Dobro. Znači, nemaš ono tvoju samo, da kažemo, stranu puta. Nema dvosmernog saobraćaja, nema tačnije saobraćaja uopšte. Tako da, dobro, obrati pažnju u kojim ja idem delovima. Slobodno ove crveno-bele ivičake možeš lagano da više ovako zgaziš, ništa ti neće biti. Ne možeš da se prevrneš, imamo kacige. Slušam malo, nije nam vreme, baš ne ide nam na ruku, ali više vozim te potpuno lagano, čisto da osjetiš kako sve to izgleda. Mogu ja ima, ali imaš gore zvezdano nebo ako hoće da se odmiraš. To je ono kad kažu, ovo nemojte da radite kad hoće. Mislim, ja očekujem da će ti makar ovako da voziš. Ja, nema šanse, išću 20 sat. Viš, otprilike, to je, viš, sve jednostavno, znaš.
Osjećao se ti recimo kada bi objašnjavala, kada bi ti sad objašnjavala nekom kako treba da pobedi rivala ili rivalku, ili tako? Tako sve, ovdje malo gaz, malo kočnica, malo menjaš brzine, malo... I sve ti je jasno. Sve mi jasno, vidjet ćemo kako će to ići. Znaš neke pitanje? Nemoj da se bojiš slučajno ako negdje izađeš sa staza, mislim nije da vidiš da to ne možeš da provodi. Znači možeš isto da se vratiš. Cenim da neću, kaže 1020. Da se vratiš, nije nikakav problem. Zopet će se dešati da ovdje izađu malo, ali... Da samo se opustiš, ništa drugo. Nije baš to tako jednostavno. Ja ću sad da stanem, pa ću da se zamenimo. Dobro. I onda ti polako, prvo. Znaš kako kažu, polako ali sigurno? Može. Treba doći do cilja. Dobro. Sad ću tu upaljen auto. Idemo polako. Polako čisto da osjetiš prvo. Idemo druga. I sad možda da ostaviš slobodno u drugoj. Mislim da će se druga za početak biti potpuno okej. I voziš ono čisto polako da vidiš kako. Prvo da osjetiš prvo volan. Da osjetiš stazu. Auto je super za vožnju. Jeste, lagani. Ti sviđa? Da. da, osmih, sad je osmih. Krenulo si već Nokian gume da potpaljuješ. Nije. A nije? Nije. Činilo se. Da. To je odlično. To je dobro. Mogu treći si odlično, s obzirom da ne voziš. Hvala ti. Malo smo se lagano klizali. Dobro, evo što iskustvo imaš, evo ti drugi krug koji ću vozimo. Ogromno iskustvo. Ogromno iskustvo, od 40 časova. Tako, kočiš malo. Ulaziš u krivinu. Dodaješ gaz. Ne, meni sviđa što se tebi vrati osmeh na lice. Jako. Kad ti sela u auto, bila si bleda. Pošto sam se malko uplašila. Malko? Dodaješ lagano gaz. Još malo dodaješ gaz. Ali slobodno koristi onaj put, kao što sam ja vozio, znaš, počeo si da voziš, sad uzi, dobro, slobodno, ništa, odlično, bravo, vidi se to, sportski refleksi, isto tako ideš malo oko, znaš, pa malo je zakonito, i onda bravo, to je bilo lagano zanošenje, idemo, dodaješ gaz, šta je bilo, šta sad nema više gasa, malo si se žarila i sad više nema gasa, tako? Može se reći. Idemo sad sljedeći, kočiš malo koči, ulaziš lagano, dodaješ polako gaz, ajde, i sad dodaješ puno gaz, ajde, idemo, samo gaz, što radiš s ovim rukama, vidi, posle ovog treninga, neće biti protivnice koje će moći da ti parira. Neće. Na brzinu, kočiš lagano, ulaziš u krivinu, to je, krivina je tu, bravo, dodaješ gaz, idemo, odlično, super, ajde, dodaješ polako gaz. Super, sad malo prikočiš, to je ono kritično mjesto, odlično gaz dodaš. Ovo je najkritičnije. Odlično, da tu ti nekako kreneš da idemo. Ajde, gaz tomu. Dodaš još malo. Odlično si, majke mi si odlično. Wow. Znači nije sada da ti pričam polako uđeš tu desno, pa onda polako levo, malo prikočiš. Bravo, gaz, ajde, gaz, slobodno gaz, ajde, ovdje ti najbrži krug, idemo još jedan da bude najbrži i to je to, ajmo. Ovdje si vozila 1.12. Malo popustiš gaz, bravo, odlično, pa malo dodaš, pa opet kočiš, sad zakočiš, bravo, uložiš u krivinu, ajmo, gaz, slobodno, samo slobodno gaz. Prođiš tebe krivine, slobodno možda držiš gaz, ovdje drži gaz slobodno, nemoj da puštaš, bravo, idi uz levu ivicu, ko što ti pričao, kočiš, pa onda sećaš ovdje desno, ajmo. Bravo, gaz, slobodno gaz. Opet malo zakaziš, pa sjećiš malo desno. Bravo, malo, bravo, to. Svaka čast. Jedino što ću dobijem morsku bolest od ovom. Nisi jedini. Bravo, ajmo, gaz, slobodno. Vodi računa da mi ostanu svi kamermani. Bravo, kočiš malo. Bravo.
odlično, polako, ovdje ovdje te neke tisuće, gas, sad je slobodno gas. Gas, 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 gas. Evo ga, bravo, 1, 0, 4,25, bravo, bravo, odlično. Kako ti se čini? Odlično. Ti bi sad koči. Ti bi sad ovako ove koči. Sad ti ja malo pomožem, pošto da ne bi izletali sa stazom, mogu sam ti pomoći. Sad, ja, sad ti već počela da voziš preko svojih mogućnosti. Idemo polako tamo sa parkirom. Kako ti je iskustvo? Izuzetno, stvarno, majke mi, ulepšao si mi dan. Jer nisam očekivala da ću ja voziti, mislim samo mene voziti, tako da ovo je veliko iznenađenje. Pa vidiš, evo vidiš, naučila si dosta, bila si u nekim situacijama u kojima nisi bila. Nikad ti se auto nije ovoliko zanosio kao ne. Danas, jer tako, vidio si to ništa nije strašno. Nije. Tako da možeš da odreaguješ u nekim situacijama, ako ne daj Bože dođeš, da odreaguješ onako. Ko bi trebalo da i greota da ne položiš vožnju, jer stvarno imaš osjećaj za to i trebalo bi samo ćeš iskustvom svojim doprineti da budeš još bolje i bolje. Kako ne? Znači, puls je kao u finalu. Može se reći. Svaka čast, majke. Hvala. Svaka čast. Hvala ti na zaista divnom iskustvu. Stvarno jedno onako za početnika i više nego što sam se nadao. Yes. Ja.